Dobroveče, dobrodošli u Tanin kod, mesto poverenja, topline i ljubavi. Bar mi je želja da se tako ovde svi osjećamo. Zato ćemo i večeras vreme posvetiti onom što često zaboravimo da nam je najbitnije, pa tek kada nas nešto bolno osvesti, kažemo samo neka smo živi i zdravi. Zato vas najpre podsjećam, ako već niste, pritisnite crveno dugme ispod videa i malo zvono pored njega kako biste dobijali obaveštenja o dešavanjima na podcastu Tanin kod. Hvala vam. Regresija je psihološki termin koji označava vraćanje, regradiranje u ranije razvojne stadijume. Osjećanja anksioznosti, neizvesnosti i bespomoćnosti su posledica toga. Ukoliko pokušate, recimo, da se setite situacije u kojima ste se osjećali kao dete, u kojima ste imali utisak da najviše zavisite od drugih ljudi, vidjet ćete da su to bile upravo situacije u kojima niste mogli da predvidite ishode i u kojima oni nisu zavisili od vas. Kada osetimo da nemamo više moć da kontrolišemo ono što nam se dešava, tražimo nekoga ko može da nam pomogne u datim okolnostima, da nam da objašnjenje ili savet. Moj večerašnji sagovornik je upravo jedan od njih. Dr. Igor Đurišić, specijalista je opšte hirurgije sa Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije i doktor je medicinskih nauka. Doktore, kažu za vas da je srećan onaj ko je u situaciji da je neophodno da mu se izvrši operacija, da dođe baš u vaše ruke. Hvala vam na lepim rečima. Nadam se da je tako. Mislim da svi koji boluju od malignih bolesti, a treba da se operišu, oni imaju i najveću nadu za izlečenje. Tako da, ne samo kod mene, nego i kod ostalih mojih kolega koji se bave hirurgijom raka, ukoliko ljudi uspeju da dođu do njih, to je velika sreća. U kojim oblastima se vi sve bavite na institutu? Ja radim na mestu šefa digestivne hirurgije, šefa odseka digestivne hirurgije na klinici za onkološku hirurgiju Instituta za radiologiju i onkologiju Srbije i prevashodno na mom odeljenju se obavljaju intervencije vezane za digestivnu hirurgiju. Pored toga, na institutu se bavimo i rakom dojke, primarno, rakom štitaste žlezde, malignim kožnim oboljenjima, pre svega melanomom. Bavimo se i tumorima mekih tkiva, to su sarkomi. Imamo odsek za grudnu hirurgiju. U svakom slučaju, osim centralnog nervnog sistema, odnosno mozga, pokrivamo dobar deo malignih oboljenja. Bili ste i u timu koji je sa lekarima iz Tiršove izvršio zaista jedinstvenu operaciju na petomesečnom detetu. U pitanju je bio tumor jetre i to je prvi put u svetu da je jedna takva operacija izvršena. Da. Mi sarađujemo sa kliničkim, odnosno sa univerzitetskom dečijom klinikom u Tiršovoj unazad više godina i to je saradnja koja se održava posebno za operacije tumora jetre. To je najmlađe dete, petomesečno dete, kod koga je urađena ta vrsta intervencije u svetu. Radi se o jednoj posebnoj proceduri koja se izvodi u 2 vremena i koja za nas nije strana, koja se radi kod nas zadnjih 3 godine. Šta podrazumeva ta metoda? To je metoda gde se operacija obavlja u 7 dana, recimo tako. Kada se odradi dijagnostika, kada se vidi koliko funkcionalnog tkiva jetre ostaje, onda se radi operacija, tako da je to jedan multidisciplinarni pristup. Kod konkretno ovog deteta, kada je postavljena dijagnoza bolesti, dete je podvrgnuto hemioterapiji u cilju smanjenja tog tumora u jetri. Pošto je tumor zahvatao veliki deo jetre, morala je da se uradi procedura gde se praktično jetra
presečena pola, gde se ligira portna vena za desni režanj i ostavlja se vaskularizacija za levi, tako da se u tih narednih 7 dana očekuje hipertrofija tog levog režnja, odnosno narastanje te jetre, pošto jetra ima veliku mogućnost regeneracije. Kada se utvrdi ta hipertrofija, posle 7 dana se pristupa drugom aktu, koji je takođe složen, gde se podrazumeva uklanjanje tog bolesnog dela jetre. I je li zbog toga to revolucionarna metoda? Metoda je revolucionarna pre svega što je izvedena na tako mladom pacijentu, ali u svetu se ona inače radi zadnjih nekoliko godina. Mi smo to počeli sa našim pacijentima na institutu da radimo, kod pacijenata koji su isprimali većinu tih linija sistemske hemioterapije, gde praktično više nemate mogućnosti da pomognete pacijentu, ukoliko su te promene u jetri lokalizovane u jednom režnju, ukoliko može da se sačuva 1/3 zdrave jetre, onda je moguće izvesti takvu proceduru. Koliko su česti tumori jetre? Tumori jetre nisu tako česti. Kod starih ljudi to je nekih do 7% u populaciji. Obično su izazvani hroničnom cirozom jetre i usled nekih virusnih infekcija, hepatitisom B ili C, to može biti alkoholna ciroza. Tako da, recimo u Americi 14.000 smrtnih slučajeva na godišnjem nivou je vezano za tumore jetre. Koji su simptomi, kako prepoznati tu vrstu problema zdravstvenih? Simptomi, obično su ti tumori asimptomatski. Kada već dođe do simptoma, obično to bude i neki terminalni stadijum bolesti, kada pacijentu i ne možete da puno pomognete. Simptomi mogu biti od otekline u trbuhu, što znači da jetra raste, pa preko različitih nekih opštih simptoma, tipa febrilnosti ili gubitka na telesnoj masi. Sa kojim tumorima se vi najčešće na dnevnom nivou susrećete? Najveći procenat tumora na Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije je vezan za rak dojke. To su najčešći tumori kod žena. Pored toga, kod mene konkretno na odeljenju, to su tumori debelog creva i metastatski tumori jetre. I koliko je važno doći u prave ruke kod pravog stručnjaka? Kakav je procenat izlečenja nakon operativnih zahvata? Pa, jedan švedski hirurg je svojevremeno rekao da kada bi on dobio rak debelog creva, prvo bi potražio dobrog hirurga. Tako da ništa se nije promenilo ni u sadašnjem vremenu. Kada imate problem i kada je bolest operabilna, prvo treba naći nekoga ko se time bavi i koji je familijaran sa tom tematikom. Šta ste pitali? Pa, koji je procenat, koliko je uspešno dalje lečenje nakon operacije? Lečenje, da. Lečenje zavisi pre svega od stadijuma bolesti. Kod tumora dojke, kod raka dojke, na primjer, u prvom stadijumu bolesti lečenje je gotovo 100%. U drugom stadijumu taj procenat već pada, da bi, pričamo o 5-godišnjem preživljavanju, da bi u 4. stadijumu to 5-godišnje preživljavanje bilo 20 do 25%. Kako preduprediti bolest, tešku bolest? Pa, najpre da se vodi računa o zdravom načinu življenja. Pre svega, sad je veoma bitno zdrava ishrana, izbjegavanje stresa, jer je taj mučeni stres sad praktično za sve kriv. Pored toga, podrazumeva se i redovni odlasci kod doktora. Tu su i neki screening programi. Kod nas postoje za rak dojke, rak grlića materice i rak debelog creva. Meni su neki lekari u koje imam poverenja rekli da je važno to što odlazim jednom godišnje na detaljan, na sistematski pregled i da u tom roku
ništa ne može da se desi fatalno, ali ako dođe do nekog maligniteta, da je to neki rok u kome ne može bolest da se razvije toliko da ne može da se kontroliše, da se izborimo sa njom. Pa, za nastanak tumora do 1 cm potrebno je od 1 do 10 godina, zavisno od brzine rasta, odnosno tipa tumora, njegove agresivnosti. Tako da je jednogodišnji ili dvogodišnji na 6 meseci pregledi su nešto što je potrebno svakome. Pre svega ženama kada su u pitanju dojke, obavezna je mamografija u 40. godini života, obavezni su ultrazvučni pregledi 6-mesečni. Naravno, ukoliko oni nisu dovoljni, nekada treba raditi i magnetnu rezonancu dojke. U svakom slučaju, redovni odlasci kod doktora, samo pregledi, koji su takođe jako važni, su nešto što može da predupredi bolest. Koliko je genetika kriva za razvoj maligniteta? Ima li dokaza tome da jeste? Dokaza, naravno da ima, ali taj procenat se kreće negde od 10 do 15%. Naravno, sad postoje i genetska testiranja, tako da ukoliko sumnjamo na neku genetsku opterećenost, onda taj pacijent koji ima rak dojke treba da se testira na BRCA1 i BRCA2 gene koji su vezani za rak dojke i za rak jajnika. Time možemo da postignemo da se preventivno odrade neke stvari, pre svega hirurgija, da se operišu dojke, da se operišu jajnici i da se time spreči nastanak bolesti. Isto tako kod tumora štitaste žlezde. Sad se deca takođe genetski testiraju, pa imamo slučajeve da i prve godine se štitasta žlezda uklanja zbog nekih naslednih karcinoma. Koji je faktor broj 1 rizika kada je u pitanju štitna žlezda? Kada je u pitanju štitna žlezda, pa zračenje, odnosno radijacija. To su izloženost radiotalasima iz različitih razloga. Mi smo imali tu nesreću da budemo bombardovani 99. osiromašenim uranijumom i od tada postoji ekspanzija raka štitaste žlezde. Nepopularno mišljenje i retko se iznosi u javnost. Nažalost, ali tako je. Da. Rekli ste zdrav život, zdravi stilovi života. Kako zdravo živeti u današnje vreme? Evo i sprečiti stres. Živimo pod pandemijom već predugo. Pa znate kako, svako treba da nađe neki svoj izlaz u tome i neku svoju sreću. Što se tiče ishrane, na primjer, da se vodi računa o tome šta se jede, šta se pije. Naravno, to ne podrazumeva isključenje nekih namirnica iz ishrane, kao što je sad popularno, ne znam, crveno meso, pa šećeri. Jer će se time oštetiti zdravlje, ali nešto umereno što se tiče ishrane, što se tiče hrane, zatim neke fizičke aktivnosti, ne mora to da bude sport, može da bude neke rekreativne aktivnosti, šetnje ili tako nešto slično. A stres, kako izbaciti to? Svako zna najbolje za sebe. Vi dalje se edukujete, to jeste celoživotna škola za one koji krenu putem kojim ste vi krenuli. Idete na svetske simpozijume, ali i pišete naučne radove, spremate i neku novu knjigu koliko sam informisana. Da, pa do sada smo izdali 3 knjige na čelu sa docentom doktorom Srđanom Nikolićem, koji je naš načelnik odeljenja. Poslednja knjiga koju smo izdali se bavi upravo hirurgijom metastatske bolesti i u njoj su opisani sve procedure vezane za operativni deo metastaza. To su podrazumeva metastaze u limfnim čvorovima, u vratu, u pazuhu, u preponama, onda metastaze po trbušnoj maramici, metastaze na jetri. I tu su još 2 knjige koje govore o
Jedna je vezana za izolovanu perfuziju ekstremiteta, gde se bukvalno ekstremitet ruka ili noga isključi iz cirkulacije. Naravno, pričamo o obolelim ekstremitetima zbog melanoma ili sarkoma i onda se taj ekstremitet ispira citostaticima. To je jedna od najnovijih procedura koja se jedino kod nas radi. Druga procedura... Ispiranje citostaticima. Ispiranje citostaticima. Šta zapravo ono podrazumeva? Podrazumeva da se kroz krvne sudove ruke ili noge puste ti neki lekovi, citostatici, kojima se direktno deluje lokalno na tumor u cilju smanjenja tog tumora i očuvanja ekstremiteta. Odnosno, kada su ti tumori uznapredovali, jedini vid lečenja je amputacija. Gledamo da to izbegnemo, pa zbog toga radimo ove procedure. A druga procedura je ispiranje trbuha citostatikom, takozvani HIPEK, gde se najpre obavi citoreduktivna hirurgija, gde se sve makroskopski vidljivo, patološki izmenjeno u trbuhu odstrani, a zatim se trbuh ispira citostatikom. Koliko smo mi daleko odmakli na polju lečenja tih najtežih bolesti? Jel hvatamo priključak sa svetom? Mi se trudimo da održimo taj priključak sa svetom i da ispratimo sve što se dešava. Naravno, ne možemo baš u svemu da ih ispratimo, ali ovaj deo što se onkološkog dela hirurgije tiče, to je, ja mislim, na dobrom nivou. Vi ste imali tu sreću da učite od doktora Đodića i kažu da ste negde njegov naslednik, tako vas kolege vrednuju. Pa, pored mene, još dosta kolega je učilo uz profesora Đodića i takođe su njegovi naslednici, tu su profesor Marković i još mnogi. Tako da, ali svi naši učitelji hirurgije, uključujući i doktora Inića i prethodno doktora Munjasa, svi su se oni trudili da nam pomognu u učenju i da nam izađu u susret, da stvore od nas i hirurgije, a i ljude. Tu ljudskost ste pokazali svi na vašoj klinici sada tokom pandemije, kada ste preuzimali sa svih drugih klinika koje su pretvorene u COVID centre, pacijente nesebično, ne štedeći sebe. Jeste. Naša klinika je bila ta koja nije mogla da primi COVID pacijente, jer se bavimo specifičnom granom medicine i naši pacijenti su imunosupresivni, naši pacijenti su ozbiljno bolesni, tako da bi još infekcija COVID-om samo ubrzala njihovu bolest. Preuzeli smo dobar deo pacijenata i s cele zemlje, jer su naši kolege morale da preuzmu ovaj problem sa pandemijom. Vi ste otac 4 dece, najstariji sin, je li tako? Najstarija ćerka. Najstarija ćerka je student medicine. Znači, stižu nove generacije lekari. Da, ja sam otac 2 ćerke i 2 sina, 2 devojčice, 2 dečaka. Natalija je najstarija, ima 21 godinu, ona je 2. godina medicine, a posle nje su Nina, Dušan i Nikola, on je najmlađi. Pa da, Natalija je praktično 3. generacija posle mog strica, mene, eto, ona je sad rešila da se bavi medicinskim poslom. Šta kažu ostale deca? Je li ih interesuje ta oblast nauke? Kako ko? Još uvijek su mali da bi iskazali neko interesovanje prema medicini, ali nikad se ne zna, vidjet ćemo. I molim vas, za kraj ovog razgovora recite, da li se promenio odnos prema onkološkim pacijentima i prema toj vrsti bolesti? Da li je tačno da je to sada bolest sa kojom se živi? Da nije više tako fatalna prognoza kada se dobije dijagnoza? Kada se bolest otkrije u pravom momentu, onda je i izlečenje moguće. Više to
nisu bolesti koje treba da plaše narod i da kad naiđu na institut za onkologiju da ga zaobilaze u širokom uluku. Mnogo toga se promenilo, medicina je dosta napredovala, tu su novi lekovi, tu su novi aparati, tako da nema razloga za strah. Ono što se dešava, samo da se na vreme javi pacijent i sve ostalo može da bude kako treba. Je li teško doći do vas lično? Pa ja to ne vidim da je teško. Svako ko je hteo da stupi u kontakt sa mnom, da dođe kod mene na pregled, je to uspešno uradio, tako da ne bih rekao. Ja vodite neku evidenciju o tome koliko operacija ste izvršili? Pa ranije smo radili te statistike nešto na godišnjem, pa na trogodišnjem nivou. U principu tu negde oko 400 operacija godišnje uradim, to je negde oko 900 do 1000 sati u sali. To su naravno sve vrste intervencija, pričamo i o opštoj anesteziji, i o lokalnim anestezijama, tako da dosta se radi. I je li tačno to što smo rekli na početku, da je srećna okolnost kada je neko loše sreće pa mora da uradi operaciju da dođe ipak u vaše ruke? Pa ja se nadam da je tako. Hvala vam puno što ste bili gost Tanjinog koda. Hvala na pozivu. Jedno je svakako jako važno. Nemojte odlagati odlazak kod lekara. Ništa se ne dobija, samo se strah gomila i podstiče anksioznost. Brojna istraživanja sprovedena u svetu i na našim prostorima potvrdila su činjenicu da je malo pacijenata koji se na prve znakove tegoba ili na tegobe koje im ne predstavljaju ozbiljniju smetnju za svakodnevni život javljaju lekaru. Ljudi traže mišljenje ili savjet lekara u trenutku kada shvataju da ne mogu sami da se izbore sa tegobom. Tada se uglavnom osjećaju slabim i obeshrabrenim. Nekada nema težeg osjećanja za osobu od anksioznosti. To je osjećanje kada se plašimo, ali ne znamo čega. Zato budimo pažljivi prema sebi i odgovorni. Život je najčudesnija pojava na ovom svetu, ma koliko iskušenja i prepreka nam predstavljao na putu. Pratite Tanjin kod, pišite, predlažite teme i sagovornike. Tu sam zbog vas. Lepo večer vam želim.